Куди собі донести, пан Тетю? А ту саму, вецю. Ділово ваш ізвешти. Не видим. Єсне моє. Следить і пут. Ізвешти, да пишете з писатю, а не з шиватю машину. То майку ти кошта, перску. То є хитно, пан Тетю. Ми каснимо, пан Тетю. Куди ти? Да припишем. Але з писатю. А не з шиватю машину, пан Тетю. Objasnite, direktor. Mileta. Melita Sandić. Nešto vas do sad nisam vidio u preduzeću. Ja sam nova. Nova? Da, treći mjesec. Treći mjesec? Drugarica izgleda nije zaljubljena u svoj posao. Jeste mi neki posao. Imate možda bolje? Tražim, druže, tražim. Tražite. Tek ste počeli da radite, a već tražite drugi posao. Bolji, druže, bolji. Nešto ekstra? Druže direktore, ja učim španski, esperanto i stenografiju, a italijanski već znam. A ne znate da kuca? Čekajte, pan Tiću. A druže direktore, sve one fakture što ste iscepali, to je ona nabadala. Stanite, pan Tiću. A druže direktore, kako mogu da ispunim normu i zaradim svoj pišljivi lični dohodak? Moj još pišljiviji. I najpišljiviji lični dohodak mora da se zaradi krvavim radom. On možda mora, ja ne moram. Kako da radim posao za koji nisam dovoljno iskorišćena? Ako imate prigovor, samo napišite. Razmotrit ćemo. Razmotrit ćemo. Šta je kaže? Da se javiš je Pantić, ale. Valjda se prvo kaže dobar dan. A drugo, kom je pancu? Mom razrednom. Zašto ja da se ja? Kaže da se mene nagledao. Hoće da vidi tebe. Mene? Jel čujete jo? Pa ja ću zaista da zbrišem iz ove kuće. Ni Interpol neće znati gdje sam. Šta si opet uradio? Nisam prijavio jednu Dačićevu. A zašto je nisi prijavio? Zato što je bila prisutna. A zašto je da je prijavioš ako je bila prisutna? A zato što ona je rekla da je odsutna. Ona rekla? Da, ta Dačićeva. I sad, Japana sad će da vidi mene, jel? Jest, baš tebi. Sido! Šta je? Rodila si tri idiota. Svi troje su idioti. A šta je sad ovo? Gdje mi je plata? Na kraju. Ovo? A gdje je ostalo? Pa kud mi se ženo, dede, moj lični dohodak? Imate, druže, sve zapisano. Svi odbici su na traci. Kredit, dobro, još jedan kredit, dobro. Ovo je sindikat, dobro. Poplove, zemljotres, dobro. Samodoprinos, dobro. A šta je sad dobro? Kako je ovo da izvinete za jebanci od 70.000? To vi vidite sa Pajkovićem. Sa Pajkovićem? Da, sa Pajkovićem. Sa Pajkovićem. Pitaj druga Pajkovića. Sad ćemo da pitamo druga Pajkovića. Druže Pajkoviću, šta je ovo? 7 zakašnjenja od 12 minuta i jedno od sat i pol. Od sat i to košta 70.000, je? Polako. Jao, 70-ga. Bre, Pajkoviću, pa znaš da si ti gori od klizišta, poplove i zemlje tresa zajedno? Samo ti vređaj, Pantiću, ja sam već oguglao. Pa vidim ja da si ti oguglao. Morat ću ja da okrenem list, Pajkoviću. Da počnem da bijem. Da čutim i da bijem, bre. Pel ti vidiš da je traka sve... A razgovarat ćemo kao poslovni ljudi. Ne ovako, ne ovako. Ne ovako preko žice. Da se nađemo u neko separence uz neko mezence, pićence. Dogovoreno. Dogovoreno. Sve čekajte, panite. Alo? Šajte na telefon. Slušajte, već sam rekao u vezi toga. Ukoliko ne uzmete ove naše ventilatore, nema kafe. Nema, samo vezano. Ne morate više da sarađujete. Ne mora.
Ima ko hoće. Ima ko hoće. Kaži, Pantić. Nedeljković Oliver, zapamtite to ime. A šta je s njim? Taj ne sme da prođe. Što ne sme da prođe? Pa, konkurisao je za ono jedno mesto. Zapamtite dobro, Šojiću, taj ne sme da prođe. A zbog porođenja? Kako porođe? Hoće da dobije bebu. Oliver Šojiću, pa to je muškarac, kakva beba, kako porođe? Pa zašto onda ne prođe? Zato što mi je ponudio mito. Što kažete? Došao pravo u moju kancelariju. Mm-hmm. Puši i nudi. Koliko nudi? 3 cigle. 3 miliona, Šojiću, zamislite. Zamislite. Kaže da ima para koliko hoćete. Kud baš vas da nađe? I još kaže da sam ja najviše zacepio. Od koga najviše? Pa od ostalih članova komisije. Kako se zove ovaj? Nedeljković Oliver. Oliver. Pa dobro, je li ostavio on neki telefon, neko sedoljiče, neku malu akontaciju? Ništa. Izgubio se dok sam se ja osvestio. Izvukao se, da izvinete, kao puvanjak iz gaće. Dobro, Pantiću, što ste me obavestili. Ja sam smatrao da mi je to dužnost. Pravilno. Važno je, Pantiću, da ste vi čisti. Ste vi zaključili bolovanje, Pantiću? A ti tako diktiraš, a? Od kada smo mi na ti? No, danas smo Šojiću na maršu pizdu materinu. Oho! Oho! Dušo, dođi ovdje. Sedi tu i piši. Šta to treba da znači, Pantiću? Treba da znači da mi je puklo pred očima, Šojiću, i da si ti najveći hohštapler, bre. Koju god ti, bre, bitangu dovedem, ona avanzuje. Ona avanzuje, bre. Piši. Pišite, piši, bre. Lopužu si primio na posao, bre. Eno ga, kezi mi se u lice, ova stenografiša ležeći, le. Lopovi troce napreduju, a ja sedim u onom čumezu kao mlađi referent. Od koga sam ja, bre, mlađi? Od koga sam ja ovde mlađi? Pantiću, jesi li ti otpušten iz bolnice ili iz ludnice? Pa, hoću li ja da odrtavim kao mlađi referent, a? Mi ćemo svi da odrtavimo tamo gde smo raspoređeni pravosnažnim rešenjem. Ja sam, Pantiću, hteo da budem kapetan Lađe. Na ne. Jeste! Lađe! Pa sa belom kapom da plovim lađom po moru. Ali moja lađa je otplovila, Pantiću. More, dobro je tebi i ovde. Ovaj jebarnik previše košta nego sve ono je izdrndane mašine u daktilo birovu. I elektronski telefon si kupio. A još uvek uraš prst u uvo kad razgovaraš, bolje ga guzni u kurni u dupe. A, tapacirao si i vrate, jer da se neće šta mućkaš, kome diktiraš i koga diktiraš. Piši dupe i ovo. Piši. Sve piši. Da pišeš, sigurno da pišeš, puklo mi je kao na dlanu, Šojiću. Tek će da ti pukne, Pantiću, tek će da ti pukne. Ovoliki će dosije da ti bude, evo ovoliki dosije. Dosije. Jeste. Pa za mene drugo ništa i nema nego dosije. Ti sve imaš dupe, ti sve duplo imaš. 2 stana, 2 žene, 2 švalerke, 2 automobila, 2 plate. Pa ti bi rekao da si dvoglavi Arapin. Ti si dvoglavi Arapin! Pišem. Pišite zbog takvi kao što je on. Moja ćerka ide na konkurs kao u kupleraj, a za mene nema mesta u bolnici. Ja ću da te smestim tamo, Pantiću. To da znaš da ću ja da te smestim tamo. Ma neće moći, neće. Jer u bolnicu ne primaju samo sa 13 pogodaka. U kafes, Pantiću! Jer za tebe nije krevet, evo kafe spati. A za tebe je ćorka, pa da vidimo ko će koga. Ćorka!